Dobrodošli poštovani gledaoci u Hoću da znam NTV-a. Ankete su pokazale da mnogi mladi ljudi ne vide svoju budućnost ovde. Ono što smo iz Kancelarije za mlade nedavno čuli jeste da su anketirani mladi od 15 do 19 godina starosti i da svaki treći želi da napusti Srbiju, odnosno možda i ne želi, možda bi želi da ostanu ovde, ali smatraju da nemaju mogućnosti i da nema nade da ovde bude bolje, da bi oni ovde ostali. U svakom slučaju, ja sam želeo da vam danas predstavim jednog našeg Nišliju koji je trenutno na studijama u Americi. On se zove Miodrag Minić. On je danas moj gost, a ono što je meni bilo najinteresantnije da je on na najboljem crnačkom koleđu u Americi za finansije. Objasniće nam on kakvi su to fakulteti, kakvo je to obrazovanje i o čemu se tu radi. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Prvo da kažemo, zašto si sada u Nišu? Neki letnji raspust ili... Da. Ja imam prilike da svake godine kad se završi, to je dvosemestarski kurs godine, i kad se to završi, od prilike svakog maja ja dođem ovde i mogu da sam do augusta. I koliko budeš ovde? Ovde sam do augusta, od prilike. Da li ti je čudno nešto sad kad dođeš ovde? Da li si se već tamo navikao na taj sistem? Kako se osjećaš kada dođeš ovde? Da, to je super pitanje. Svaki put kada dođem ovde, ja imam istu maršutu. Znači, prođem malo kroz Beograd, dođem ovde i onda dođem normalno kroz Niš, prođem. I svake godine vidim da, na primer, eto, Beograd, ne mogu da kažem da nešto napreduje, ali makar stagnira. A onda kad dođem ovde, nekako je to sve malo na dole u odnosu na protekle godine. Prvo što vidiš sa autoputa kada uđeš u Niš jeste naselje Ratko Jović. Da. Kako izgleda sada, ajde, recimo, u odnosu na prošlu godinu? Pa ne znam. Ali zaista to jeste ogledalo grada? Pa jeste. Pa sad, samo ne znam kako bi to objasnio. U odnosu na prvi, ja dođem iz Atlante i tamo sam uglavnom po velikim gradovima. I nekako od onih nebodera do ovih niških kućica koje su nedovršene, jeste dosta drugačije. I da, grad nekako stagnira to. Dosta toga se promeni, da, takav je utisak. Dobro, ono što je meni bilo interesantno, što si mi kazao u pripremi za emisiju, jeste da si ti na najboljem crnačkom koleđu za finansije, ili tako? Da, da. I da ti igraš košarku, zapravo si belac koji igra košarku tamo ravnopravno sa njima. Kako je došlo do svega toga? To je dobra priča. Pa ja sam ovde završio, kad sam završio srednju školu, upisao sam Singidunum. I onda nakon godinu dana, sećam se, rođendan moj je bio i tako ja i majka uzeli malo da surfujemo po netu i gledamo kao gde bi išao. Teo sam da idem negde u Evropu da igram košarku, ali nisam bio nešto toliko dobar košarkaš sad da ne znam... Bavio si se košarkom? Da, igrao sam ovde u Nibaku. I onda kao gledao sam gde ću, šta ću i odlučim se da apliciram za jednu od ovih agencija, Elze Sport je tada bio, tako se zvari, i oni su mi pomogli, našli tu školu, otišao sam prvo u Teksasu, prve godine isto bila crnačka škola. Nije mi se sviđao, bio je mali grad, ja sam više ovako za veće gradove. Koji je to grad bio? Marshall, Teksas. To je blizu Dallasa, nedaleko od Luizijane, nekih 20 milja. I bio sam tamo prvo godinu dana, zbog ocena nisam mogao da igram, što me je mnogo bolao, i tad sam i odlučio da više nikada B neću da dobijem. Čekaj, malo nam pojasni sada šta je to B i kako to ide. B je pak ovde na fakultetu devetka, a A je desetka. I nisi mogao da igraš zato što si imao B? Zato što sam ovde u školi imao sam sve tako neke dvojke, trojke, nisam se nešto mnogo trudio, nije mi bilo stalo do toga. Čekaj, ti si u Nišu završio gimnaziju 9. maj, kako si bio učenik? Dovoljan. I uspeo si da se probiješ do Amerike? Da, uspeo sam. Pa meni je košarka bila način. To mi je omogućilo, dalo mi je šansu, dalo mi je tu još jednu šansu. I onda kad sam došao tamo, vidio sam neke mogućnosti. Vidio sam da je moguće da se da je moguće naći posao, da je moguće raditi. Nije sport bio jedini način. I onda sam vidio to i to me nekako onako zainteresovalo. Dobro, sport jeste bio put u tvom slučaju bavljanje košarkom. Tu se dokazao tamo. Da. Ali, s druge strane, nalaziš se na univerzitetu koji je vrlo respektabilan za finansije, ili tako? Da, on je, moj koleđ, fakultet,
je sada trenutno peti u Americi što se tiče tih nekih kao postdiplomskih studija. To su neke statistike sad da ne objašnjavam, ali jedan je od najboljih u Americi što se tiče financija. Ja sam naprimjer na koleđu jedan od najboljih što se tiče financija isto. Moj prosjek je 3,94, što bi se ovdje prenao kao 9,94. A šta te je sad, eto moram da te to pitam, šta te je navjelo recimo da tamo imaš super ocene i da prosto eto, imaš uspeh koji je vredan pažnje, a da si ovdje bio dovoljan u gimnaziji? Pa, sazreo si među vremenu ili šta? Ima svega toga, ja sam takmičar i kada nisam mogao da igram košarku u prve godine zbog ocena, to me mnogo bolalo. To je bila moja prva ljubav i kada su mi to nekako oduzeli, ja sam pogodilo me, rekao sam, dao sam sebi ono obećanje da neću, nema šanse da više, da ikada dođem u takvu situaciju, da me bilo šta preventira od toga da igram košarku. I onda kako sam krenuo da dobijam desetke, nekako sam dobio poštovanje na kampusu, dobio sam poštovanje drugih ljudi, počeo sam da putujem sa tom koleđelitom i onda nekako je sve to, to je nekako mašina i onda posle jednostavno nisam više... Da, i svi oko tebe su verovatno prosto sa dobrim ocenama, nekako ste svi uspešni. Da, to je, na primjer, naš koleđ je, ne sad ovaj gde sam sada, prebacio sam se na ovaj, pre toga, taj Atlanta Metro je... Cijela košarkaška ekipa je bila kao All American, što znači da su svi bili ekstra studenti. I to se nije desilo nikada, da košarkaši budu dobri studenti. A svi su imali prosek preko 3 ili što bi ovdje bilo preko 9. E koje su sad šanse za zaposlenje i kako uopšte to funkcioniše na zapadu? Da li ima veze na kom si fakultetu, da li si na tom crnačkom, ja sad ne znam, imamo razne tenzije sad tamo po tom pitanju, ali da li se to gleda, da li će neko drugi imati veće šanse u odnosu na tebe zato što si na tom fakultetu, kako to ide? Pa dobro, to je dosta komplikovana stvar, ali naprimjer, na mom koleđu ja mislim da je zaposlenje 90%. Znači, ko završi fakultet, on ima 90% šanse da uđe u tih Fortune 500, što su 500 najboljih kompanija u Americi. U Americi to ima, svaka grupa mora da ima, naprimjer, jednog crnca u njoj. Tako da oni moraju da dođu da regrutuju na kampusu. Znači, u obavezi su da imaju, ne znam, crnca, da imaju ženu i tako neke stvari koje... Da, pa onda oni dođu i biraju najbolje. Da, biraju najbolje, onda ko se pokaže. Češ ti biti među crncima ili belcima? Ne znam, vidjet ćemo. Ja tamo kad popunjavaš online, kaže, si crnac ili si belac ili nećeš da kažeš šta si, ili si hispanik. Ja uvijek kažem, neću da kažem šta sam. Jer to su nekad, ako kažeš, na primjer, belac sam, a oni dolaze na crnačkom koleđu da regrutuju, oni te možda preskoče. Jer njima treba nešto i onda ima tu malo... Da, upravo da ne bi bile nejednake startne pozicije. E sada, pričaš o tome, pa negde sam se setio da bi bilo dobro da uporedimo stimulaciju upravo koju tamo ljudi dobijaju dok studiraju i koju ovde ljudi dobijaju dok studiraju. Nekako si mi ti dobar primjer za to. Čini mi se da tamo dosta se stimuliše da neko radi na sebi, da uči, da bi kasnije recimo imao bolji posao, a i kažeš 90% je uposlenje posle studija. Može da uporediš ovdje i tamo? Pa da, mogu. Naprimjer, ovdje je sve to malo teže. Malo je teže naći posao. Bez obzira koji fakultet završiš, nekako moraš više da se angažuješ oko toga. Tamo je to mnogo jednostavnije. Nama na kampusu dođe u toku dana 5-6 različitih kompanija koje regrutuju, vrše intervjue. To su sve kompanije iz Amerike, ili tako? Da. Ne znam, ja sam, naprimjer, imao intervjue sa Googleom, sa... Facebookom, sa Goldman Sachsom, sa JP Morganom, SunTrustom, to su sve jake banke. Naprimjer, Goldman Sachs je najjača investiciona banka. I oni dođu na kampusu, regrutuju. Naprimjer, Goldman Sachs i... Što znači to regrutuju? Pa dođu na kampusu i... Stipendiraju ili šta? Da, i daju stipendije i pričaju sa studentima i vide kojim se sviđa jednostavno. Kao u sportu. To je tako tamo. Dođu, pogledaju, vidim koji im se sviđa, odaberu ono što im je najzanimljivije, odrade intervjue i onda daju ponude. I ponude su, mislim... Jel imaš ti već neku ponudu za sada?
Pa ja sam imao nešto, ali sam odlučio da se vratim ovde. To sam odlučio iz drugih razloga, zato što ja sada kad završim ovu godinu, nemam pravo da se vratim više. Dok ne završim papire, ja nemam pravo više da se vratim. I to je proces koji traje nekih 3-4 godine ako imate sreće. Što znači ja nekih 5 godina... Ti si sada četvrta godina i kad budeš to priveo kraju, ali tako, to si kazao, nećeš moći više da dolaziš ovde. Da, neću moći da dođem nekih 4-5 godina. Zbog procedure dobijanja papira. Da. I rešio si da ipak dođeš ovde. Pa ove godine da, ove godine da. Sljedeće godine ne smijem da se vratim. Ove godine sam smeo i iskoristio sam to. Nije mi bilo bitno, ne znam, da radim negde, to se zove taj internship za leto. Nisam to hteo, hteo sam da se vratim ovde da vidim moje, nekako sam se uželao, ja sam dosta sam, onako, volim ovaj grad, obožavam ovo, ću ovde da se vratim. Dobro, svi mi volimo ovaj grad, ali koje su ti šanse ovde, koje su ti šanse tamo? Pa, zavisi za šta. Da budeš srećan ili da... Tamo su, pazite, nije... Svi znaju da u Americi, da su u Americi šanse ogromne za bilo kakav uspeh. Ljudi idu odavde, to mi je baš, eto, to mi je žao što imamo studente koji su, ne znam, koji su na putu 2-3 ispita da postanu akademski građani i eto, odu u Ameriku da peru čaše, na primjer. I onda se tamo muče zbog tako nekih stvari. To mi je, mislim... Dobro, ali koja je perspektiva? Pitam te, da li planiraš svoju budućnost tamo ili ovde? Nekoliko godina tamo, da. Nekih 5 do 10 godina, da. I onda želim da se vratim ovde. Želim da se vratim ovde, imam neki plan kao da tamo budem, da radim, da upoznam ljudi, onda da probam nekako da to sve prenesem ovde. Vidjet ćemo kako će to, jer znam, svi su mi rekli nemoj da se vraćaš, ovde nema budućnosti, ali to mene malo vređi, ipak je ovo moj grad, ja ovo mesto najviše volim i volio bi da ovde nešto napravim, da pomognem drugim ljudima. Dobro, verovatno tako misliš zato što si poslednje 4 godine proveo van ovog grada. Pa ne, ali ja sam se vraćao, vratim se svake godine na 3 meseca ovde. I vidim da ne idealizujem, verujte mi, ne idealizujem ovaj grad. Znam da ima dosta mana, svestan sam i političke situacije i ekonomske krize. Na kraju sam ti kazao, svaki put kad dođeš, šta vidiš? Pa da, vidim da grad ide na dole. Dobro, ali evo, sada bi te političari koji su na vlasti verovatno potapšali po ramenu i rekli da, tako treba, budi tamo, skupi znanja, pa dođi ovde i primeni. Šta ti misliš o tom odnosu? Gde vas neko tapše po ramenu i poziva da se ovde vratite i primenite znanja, a u vas nije uložio ništa? Pa ne bih... Ili nisi razmišljao o tome? Ne bih tako... Ja ne gledam da vratim nikom. Ja živim svoj život. I gledam da živim gde ću biti srećan. I nekako, Amerika je lepa i ima mogućnosti i stvarno je sve to super, ali ja stvarno imam želju da dođem ovde, da ovde nešto napravim, jer ne znam, nekako ne osjećaš se lepo dok to tvoji ne vidi u selu. Tako da nije to to. Nebitno šta ti postigao tamo kad ti to ne možeš da deliš ovde sa tvojima. Ne mogu tvoji da budu srećni sa tom. I nekako je sve to, baš iz tog razloga želim da se vratim ovde, želim da provedem. Onog trenutka kad želim da se usidrim i da stvorim porodicu, to ću raditi ovde iz razloga što ne želim da mi deca budu Amerikanci, ne želim da im prvi jezik bude engleski, želim da budu Srbi, želim da rastu uz sve one filmove i knjige što sam ja, i one bojanke što sam bojao i da prođu ovim ulicama, da piju nišku vodu. Nekako mislim da mi je to dalo dušu. Bez obzira šta, Amerikanci su me naučili, da. Da, oni su više investirali u mene, moja školska godina košta 50.000 dolara. To je samo ovako, tuition. A oni su me naučili, oni su od mene iskresali i napravili ono što njima treba. Ali ja sam se ovde rodio, ovaj grad i ova država, i moji roditelji i društvo, oni su mi dali dušu. I oni su mi dali taj motiv i to da i kada je najteže ja idem i ono što Amerikanci nemaju, ono što na primer... Šta oni to nemaju, a mi imamo? Upravo zbog čega bi se vratili? Pa, prvo što... Prvo nemaju dobru hranu. Prvo to, nemaju dobru hranu. Do ovde mi je i cheeseburgera i svega toga. Nemaju... Sad da kažem dušu, to je... Nemaju dušu, da, ali to je sad mnogo... nekako opširno. Ne znam kako da to sad onako sve skupim, ali ne znam kako da vam to
jednostavno nemaju taj odnos, na primjer, izađemo u grad i svako plati svoje piće. Ili, ne znam, izađemo da jedemo i svako plati svoju hranu, a svi imaju. I ja se sjećam prvi put kad sam došao i ja sam došao kao, evo, super, prvo večer mi u Americi, izašli smo svi zajedno. Sa igrače, kažem, ja ću platim za sve i svi me gledaju onako kao, pa šta je ovo, zašto, čemu to? Ja sledeći krug ponovo, ja ću platim za sve, ali niko drugi se ne javlja, rekao, čekajte, čekajte, stanite malo. Dobro, ali, a, da. To je drugi mentalitet, ja znam za slučajeve, recimo, u Danskoj ili Švedskoj, ali sve jedno sličan je mentalitet, da recimo majka i ćerka izađu na ručak za Božić i majka plati svoje, ćerka plati svoje, bez obzira što je jedno od njih socijalni slučaj. Da. Znamo da ovde to ne bi bilo moguće, da znamo sad, čak i ti i ja što se znamo površno, da ja znam da je neko od nas socijalni slučaj, taj drugi bi sigurno platio. Pa znate šta je to na prvom... Šta njih, upravo je to pitanje, šta njih dovede do toga da budu takvi ljudi? Pa on, Amerikanci generalno su materialisti. I naprav oni mnogo vole novac, to je njihov motiv. Ja smatram da u svetu postoje dve vrste ljudi. Ljude koje motiviše novac i ljude koje motiviše uspeh. Amerikanci generalno motiviše novac. I oni su non stop u želji da stvore što više, pohlepni su. I to je mi nekako ono... I naprimjer, eto, kad šetate Atlantom, koje je dosta bogat grad, i vidit ćete, naprimjer, ljude u odelima od, ne znam, 10.000 dolara, i više, koji preskoče čovjeka koji nema kuću i ništa mu ne daje. On je beskućnik. I to je to meni strašno. Ja, na primjer, nemam, ali mi je žao. Svestan sam situacije i uvek želim da pomognem. Eto, to je, na primjer, tamo je sve to nekako pohrpa i želja da... Samo da ja budem bolji od tebe, nebitno koliko je to. Da se brže živi. Da, radi se mnogo. Ja iskreno spavam po 3-4 sata dana. A je li imaš tamo s kim da popričaš, recimo, kada se osjećaš loše, kada ti nije dobro, ili se to svede na Skype sa nekim odavde? Majka. Tu majka, to je moja, za to mi majka najviše služi. Kad god mi je teško, ja nebitno nekad... Budim u 3 ujutru i kaže, mama, slušaj, mama, pričamo. Ja ne mogu, na engleskom da se izrazim. Pa ne mogu da tugujem na engleskom. Ispričao je jednu mnogo smešnu priču, kad sam imao na time-outu je bilo i mnogo me, onako, bio sam nervozan i su mi bacali loptu, nešto, i ja sam pozvao time-out i bio sam, ovde mi je ekipa, i ja uzmem i samo se derem, ali derem se ono, bez reči. Pa se pogledam, kažem, čekaj, pa ti ne možeš se izražiti na engleskom kao kad si nervozan. Ne mogu nikako da se izrazim, ja mogu samo da... Nekako to nije moj jezik. Pričam ga super. I čak sam i ambasador na koleđu. Znači, u grupi sam od 20 studenta koji reprezentuju koleđ, idu i po razne druge institucije. I super ja pričam, ali nekako ne mogu da se izrazi, nije to moj jezik. Dobro, jasno je da imaš tu vrstu patriotizma u sebi. Da. I dobro bi bilo na kraju krajeva da većina ljudi koje su tamo stvarno imaju taj isti osjećaj, pa da dođu ovde i da probaju da promene nešto, ali to, čini mi se, ne znam da li se slažeš, u ovom trenutku treba da bude jedan ogroman broj ljudi koji bi nadjačao sve ovo ovde. Da, definitivno. Čime bi volio da se baviš kad se vratiš ovde? Pa ja sada tamo želim da se bavim, želim da budem na Wall Streetu i to je neki plan koji ću verovatno i da ostvarim. Ovde bih, pa ne znam, nisam toliko daleko razmišljao tačno čime. Imam neke, volio bih mnogo da, ako je to moguće, kroz ti 10 godina stvorim nešto iza sebe i onda da mogu dođem ovde da investiram i da... Misliš na dovoljnu količinu novca? Da, na dovoljnu količinu novca. I normalno da, kao što ste vi rekli, da nekako imam grupu ljudi sa sobom koja je isto tako željna da se vrati. Jer ja mislim da jedan čovjek ovde ništa ne može da promeni. Ne, ovde treba grupa, velika mnogo, grupa, mnogo velika grupa ljudi da bi nadjačala ove navike ovih ljudi koji ovde se bave, znamo već čime i zbog čega nam je zemlja ovakva već 20 godina i više. Kada kažemo, recimo, kada kažeš u stvari da si tamo 10 godina u planu da ostaneš pa da se vratiš ovde, što se tiče ličnih onih stvari,
devojka, porodica, deca i šta već, volio bi da to bude ovde, a da devojka bude odavde? Pa normalno, da, da. Zašto je to normalno? Pa ne znam, meni je to... Ne, ja sam na Crnačkom koleđu. Nekako ne vidim sebe sa... To je, nije problem u rasi, nije problem ni u čemu drugom, to je kultura. Jednostavno, ja njih mogu da razumem. Probao sam već 4 godine sa njima, oni mene ne mogu. Oni nisu bili ovde, ne znam šta sam ja prošao. Jednostavno, mislim da smo mi dosta specifična nacija. I naše devojke su mnogo vatrenije i znaju kako da ispariraju jednostavno. I intelektualno, i u svemu. I tako da mislim da jedino bi mogao da budem sad normalno, ne isključuje mogućnosti, život je, to je nepredvidljiva stvar, ali jednostavno bih stvarno volao da bude to naša devojka kad se to desi. Jednoga dana. Jednoga dana. I dobro, evo, približamo se kraju, da kažemo samo dokoliko, još koliko ispita imaš do kraja ili kako to već ide, i ako možda nam uporediš to obrazovanje konkretno, koliko je funkcionalnije tamo u odnosu na ovde? Imaš prijatelja ovde koji studiraju verovatno, pa možeš tu vrstu pariteta da napraviš. Da, ja sam odradao godinu dana ovde. Pa dosta, dosta više je praktično tamo. Ja sam sada dobio, na primer, ulogu da budem asistent tamo, tako da sam dosta u tome. Ostalo mi je još samo 2 semestra da uzmem tu drugu diplomu. Dosta više se vrši praksa, dosta više. Mislim da je efikasnije. Efikasnije nego ovo ovde. Nekako ovde, ja kad sam bar bio, baciti knjigu i kažu čitaj, uči, 3 pitanja izvuče odatle i znaš, ne znaš, vidimo se sledećeg semestra. A tamo je to nekako, idu pored tebe, uče te, non stop imaš pravo, imaš... Meni su, na primjer, dešavalo se, evo sada mi dolazi profesorka iz Amerike ovde, doći će mi trener početkom avgusta. Zašto dolaze ovde? Pa jednostavno zato što smo bliski. Eto, i ja sam, na primjer, sa tom profesorkom imao više situacija kada ona mene u 3 ujutru zvala. Da me pita, može da mi pomogne, jel mogu da joj pomognem za ovo, jel mogu da joj pomognem za ono, treba joj nešto. Isto tako i ja nju, bukvalno sam joj slao mailove u 4 ujutru, 5 ujutru, ona mi se javi. Jel to neposredniji odnos koji ovde ne postoji između profesora i... Mislim da, da, mislim da je tamo mnogo bliže to. Mislim da je to možda najveći razlog zašto je tamo nekako efikasnije, nekako imate bliži odnos sa profesorom. Jel to privatni koleđ ili... Da, privatni je. Nije veliki, ima samo 1200 studenta i on je muški, odmah pored nas je i ženski koleđ. Znači, mi delimo kampus sa još 3 koleđa. I svi su oni kao napravljeni manji, baš iz razloga da bi učionice bile tako do 20 studenta. Da bi postojao taj lični odnos. Ali čak i, na primjer, ja sam bio i na učionicama gde su 200 studenta. I u tim učionicama... A predavanja su striktno odvojena, muškarci i devojke? Ne, da, dobro, ovamo na ovom koleđu je to tako. Pa to su, to je već 200 godina tako. I sad, mislim, evo, 145 godina je tako. I samo na ovom mom koleđu, generalno ne, ali ovde je tako, verovatno iz razloga da bi se ljudi više koncentrisali na knjigu. To je neka moja pretpostavka. Ali, na primjer, ja sam uzimao i časove na ženskom koleđu. I kako to izgledalo? Pa ja sledeći semestar uzimam jogu na ženskom koleđu. Dobro, snalazi se, to je lepo. U svakom slučaju, hvala ti na gostovanju. Za bukvalno sam kraj, možeš neku poruku ljudima? Znamo, rekao sam i na početku emisije, koja je statistika. Mnoge ljude čujem tvojih godina, pa i mojih, žele da odu odavde, ne znaju ko je pravi put. Ti si imao specifičnu situaciju, ok, preko sporta, ali šta preporučuješ ljudima koji ne bi da peru čaše, a žele da odu? Pa, ovo je generalno ne samo za Ameriku, za sve. Da, ja sam prvi čovjek koji je uvek za to da treba da se putuje, treba da se vidi nešto. Mogu da odu u Ameriku, mogu bilo gde. Ima više načina. Može da se aplicira za koleđ, ima mnogo mogućnosti da se dobije stipendija. Ne samo sportska, akademska. Imaju stipendije za sve i svašta. A koliko ti moraš da imaš novca pre nego što kreneš? Pa ja nisam imao ništa, samo sam imao za kartu. Tako da imao sam... Ko je platio koleđ? 50.000 dolara su oni platili i čak su mi kupili laptop i tablet. Čekaj, to je privatni koleđ, kako je to uređeno kod njih? Pa,
to je sve stvar, to je sve individualno sad. Neko se ne snađe, neko se snađe. Ja sam imao sreće da sam se dobro snašao, izgradio sam dobro odnose sa nekim uticajnim ljudima na kampusu i koji su mi uvek pomagali za sve što mi je trebalo. Mm-hmm. Tako da, ali samo školarinu plaća fakultet, ili tako? Sve plaća oni, da. Sve. Ja samo plaćam kartu. To je sve. Mm-hmm. Čak i ovako radim tamo, dobijem i novac da... Ne nešto mnogo, ali dovoljno da... Znači da se prati na internetu konkursi i da se prate sve te stvari. Da se prati sve, moraju da se normalno savjetuju sa ljudima koji su već tamo kao što sam ja. Ima mogućnosti da se ode, ali isto tako bih im rekao da se vrate. Da odu, da prođu, da vide i da se vrate ovde i da onda sa tim znanjem ovde grade nešto. Jer zašto bi koristili svoje znanje da tamo nekom... Kako bi se osjećao da se vratiš sa novcem i znanjem ovde i da vidiš da to niko ne ceni? Pa ne, ja ne očekujem da me ovde čekaju crvenim tepihom. Znam da će biti ovde teže. I da ne možeš teže. Da izvučeš građevinsku dozvolu 100 godina, recimo ako želiš da napraviš firmu. Svega sam ja to svestan. I svestan sam svega. Znam kako to ide. Znam kako to ide, ali i dalje imam. Ja, mm-hmm. Srbin Dobro, sam. Možda će vaše generacije nešto da promene. Hvala ti puno na gostovanju. Upoznat si sa situacijom da će se Niška televizija privatizovati 30. juna do 30. ili ćemo otići u likvidaciju, tačno. Tražim tačnu reč koju su nam rekli. Pa ne mogu ti kažem, vidjet ćemo se sigurno za neko vreme, ali u svakom slučaju bih volao da čujem kako sve to ide za godinu dana. Takođe, ja se nadam da ćemo da se vidimo za godinu dana ovde, baš ovako. Hvala puno na gostovanju. Poštovani gledalci, čuli ste priču mladog čovjeka koji je trenutno u Americi i koji, eto, pošto poto, bez obzira na moja pitanja, želi da se vrati ovde za nekih 7, 8, 10 godina sa kapitalom i intelektualnim kapitalom, što je još bitnije. Vidjet ćemo kako će izgledati ova zemlja za 10 godina. Vi, naravno, ostanite uz Nišku televiziju dok ona postoji. Doviđenja.